Pomaže Bog, poštovani slušalci, subote, 13. oktobarski dan 2012. leta gospodnjeg, najavljamo našu i vašu emisiju Pomaže Bog, narode moj, svakog dana na ovoj frekvenciji 89,4 MHz FM stereo i naravno širom sveta putem interneta www.bumbumradio.rs. I naravno naš savjet uvek u ovoj emisiji da sve što vam se događa u našem životu, kulturi, politici, istoriji i bilo kojoj sferi, dakle posmatramo iz ugla pravoslavlja, a u spektru mnogih tema koje mi biramo u našoj emisiji Pomaže Bog, narode moj, počeli smo priču i o pravoslavnim proročanstvima vezanim za Rusiju. Naravno, naslonićemo na ovu temu i pravoslavna proročanstva vezana za Srbiju, a danas, pošto je to naša tema, da kažem da je pre svega podnaslov Rusija Treći Rim. Svima nama je poznato da je termin Treći Rim vezan za Moskvu, glavni grad Rusije, a još iz vizantijskih proročanstava pre pada Carigrada vidi se ili govori o Moskvi kao trećem i poslednjem Rimu. Zato ćemo i mi danas govoriti u emisiji Pomaže Bog, narode moj, upravo o ovoj temi. Sa nama je Miodrag Rođenkov, istoričar. Miodraže, pomaže Bog, dobrodošao. Bog pomogao, bolje vas našao, Hristos posredje nas. Jeste i bit će. Evo, otvorili smo, dakle, treću emisiju o pravoslavnim proročanstvima vezanim za Moskvu, pa ćemo nasloniti, kao što rekao, proročanstva vezane i za Srbiju, jer je to nekako nerazdvojno i neraskidivo. Pre svega pitala bih šta je u stvari večni Rim? Da li je to državni ideal koji sledi iz Božijeg zakona, pre svega koji vezujemo za neki duhovni princip, a ne za geografski pojam? Da, pre svega, kada se govori o Moskvi kao Trećem Rimu, pre svega se misli na državu koja će biti Oca i Carstva Nebeskog u duhovnom smislu, jer mi smo pravoslavni, mi smo hrišćani, Gospod naš je rekao, carstvo moje nije od mira sego, dakle carstvo moje nije od ovoga sveta, i carstvo zemaljsko treba samo da pomogne da se ljudi lakše spasu, da lakše dođu do tog Carstva Nebeskog, i u tom smislu Gospod je dopustio da se organizuju države koje kao hrišćanske trebalo bi na tome da rade. Pa u tom smislu i Moskva kao Treći Rim jeste produžetak Vizantije, Novog Rima, Drugog Rima, znači koga je zasnovao prvi hrišćanski car, Sveti car Konstantin Veliki. To carstvo je, kao što znamo, trajalo 1000 godina do 1453. godine, kada su ga Turci, Osmanlije osvojili. I onda se središte pravoslavnog sveta seli tamo gde je bila sloboda, gde je u stvari bilo duhovno središte pravoslavnog sveta u to vreme. I kada se kaže da je Moskva Treći Rim, to treba shvatiti da je ona tada postala duhovno središte svih pravoslavnih, odnosno svih istinitih hrišćana, jer za nas su istiniti hrišćani pravoslavni hrišćani. Prvi paganski Rim pao je, postao je rimokatolički, rimokatolička crkva se u 11. veku odvojila od živonosnog pravoslavnog istoka, krenula je svojim putem, počela je više da traži carstvo zemaljsko nego carstvo nebesko, zemaljsku vlast, a ne vlast Gospoda Isusa Hrista. Drugi Rim, Vizantija, posle 1000 godina, dakle, tako, takođe je palo, ali mi malo grešimo kada kažemo Vizantija, to je posprdan naziv, to je isto Rimsko carstvo ili na grčkom Romejsko carstvo. Ona se zove Vizantija zato što je Novi Rim nastao na mestu gde je nekada bila grčka kolonija Vizantion. Zbog toga, u posprdnom smislu, pošto je Rim urbs eterna, odnosno večni grad, a Vizantion tek neka tamo kolonija, onda su zapadnjaci posprdno počeli istočno rimsko ili romejsko carstvo da nazivaju Vizantijom. Tako da mi ne bi trebali to tako da govorimo, ali sad šta da radimo, to je tako ušlo u, da kažemo, u govor. Kada se Drugi Rim klonio padu, takođe smo i mi, znači u vreme cara Dušana Silnog, bili pretendenti da nasledimo, da mi budemo Treći Rim, dakle on je imao tu želju, ali eto, Gospod nije dopustio, znači on je zamišljao da će Treći Rim biti u Skoplju, takođe Bugari su zamišljali, znači da će u Trnovu podići Treći Rim, čak je i sveti naš despot Stefan gradio Beograd po uzoru na Carigrad i po uzoru na Jerusalim, jer Treći Rim jeste i Novi Jerusalim, znači odblesak tog Novog Jerusalima u duhovnom smislu. No, Gospod to nije blagoslovio,
Odnosno, Beograd jeste u vreme svetog despota Stefana u neku ruku i to i bio, jer Carigrad je već bilo jasno da će pasti, a srpska država je nakratko procvetala u njegovo vreme. Međutim, u Moskvi se dešava, odnosno u Rusiji se dešava jedno veliko čudo. Jedan narod, neznabožački, mnogobrojen, posle krštenja 988. godine, kada je se veliki knez Kijevski Vladimir krstio i kada je krstio ceo svoj narod, zaista to je neobjašnjivo. To je, znači, bez sile, bez, kako da kažem, nametanja, taj narod je zaista prigrlio tu veru i u to vreme već je bio sazreo da on ponese krst tog novog svetskog vaseljenskog pravoslavnog carstva, to jest Trećeg Rima, a kao što ćemo čuti kasnije iz proročanstva, četvjortavan je bivati, dakle četvrtoga neće biti. Pa možda da pročitamo šta je prorekao sveti apostol Andrej, prvozvani brat svetog apostola Petra, koji je po predanju upravo pokrstio ove krajeve, pa neka to bude prvo proročanstvo za koje danas. Koje ćemo čuti danas, da. Kaže ovako: a kada posle gospodnjeg stradanja, vaskrsenja i vaznesenja, sveti Andrej primi, kao i ostali apostoli, duha svetoga, sišavšeg na njega u vidu ognjenog jezika, i kada se kockom određivah u zemlje, njemu paduše zemlje Vitinija i Propontida sa Halkidonom i Vizantijom, Trakija i Makedonija, koje se prostiru do samog Crnog mora i Dunava, a takođe i Tesalija, Elada, Ahaja, Amintin, Trapezunt, Iraklija i Amastrida. Ove pokrajine i gradove sveti Andrej proputova propovedajući Hrista i u svakom gradu pretrpe mnoge nevolje i stradanja, ukrepljavan svemoćnom pomoću Hristovom. On s nasladom trpješe sve muke za Hrista. Po promislu Božijem, on dođe i do reke Dnjepra u ruskoj zemlji i zaustavivši se kod Kijevskih gora, on prenoći. A izjutra, ustavši od sna, on reče svojim učenicima: vidite li ove gore? Verujte mi, na njima će zasijati velika blagodat Božija i bit će ovde veliki grad i Gospod će mnoge crkve podignuti tu i svetim krštenjem prosvetiti svu zemlju Rusku. Uzišavši na gore, sveti apostol ih blagoslovi i pobode krst, predskazujući da će narod koji živi tu primiti veru od njegovog apostolskog prestola, osnovanog u Vizantiji. Prošavši gornje gradove Ruske, gde se sada nalazi Veliki Novgorod, a posetivši još i Rim, on se vrati u grčku krajinu Epir i ponovo dođe u Trakiju, utvrđujući hrišćane i postavljajući im episkope i učitelje. Dakle, 1000 godina pre krštenja Rusije, sveti apostol Andrej Prvozvani proriče da će Rusija postati to što je postala. I sada bi tu možda bilo dobro da zastanemo, da pokušamo da se prenesemo mislima i duhom u ta vremena. Kada su ljudi zaista živeli duhovnim životom, kada je Gospod Bog, a i Nepomjenik, kada su za njih bili potpuna realnost, kao što je to za nas danas vidljivi materijalni svet, tako su za ljude u ta vremena duhovne stvari, nevidivi svet, takođe bila realnost. Nama je to jako teško danas da shvatimo, jer su oni stalno bili sa Bogom. Oni nisu sumnjali, oni jesu grešili, njihova sumnja je bila u tome da li je nešto greh ili nije, pa se prevare pa pogreše. Ali sumnja u to da Bog postoji i da Nepomjenik ne postoji, toga nije bilo sve negde do 18. veka, kada su počeli ovi bezbožni enciklopedisti. A pitanje da li su oni zaista bili, kako to kažu danas, ateisti, ili su zapravo bili satanisti, pa su pod vidom ateizma širili zapravo satanizam. Sveti apostol Andrej, dakle čovek od krvi i mesa, ali čovek koji je prvi pošao za Gospodom, gledao je Gospoda svakodnevno, on je opštio sa njim. Znači, Gospod mu je saopštavao svoju volju. Znači, kao običan čovek, on ovo ne bi mogao da vidi 1000 godina pre nego što se to zbilo. I dakle, ne samo sveti apostol Andrej, nego svi sveti oci koje smo čitali, čija smo proročanstva čitali, čija nismo čitali, a možda ćemo ih čitati, a to su ljudi, barem ove koje smo čitali,
da kažemo, gotovo naši savremenici. Neki su iz 20. veka, neki su iz 19. veka, naravno bilo je i starijih tamo iz srednjega veka. Što će reći da je i nama moguće, znači, ako uspemo, znači, kroz post, kroz molitvu, kroz ispovest, kroz pričašće, da se sjedinimo sa Gospodom i da i mi zaista osetimo u srcu svom tu duhovnu realnost. Da osetimo da je taj nevidivi svet zaista jedna realnost našeg života. E pa tako kada govorimo o pojmu Treći Rim i uopšte kada govorimo o pravoslavnim proročanstvima, uvek moramo imati u vidu tu duhovnu za nas nevidivu realnost. Dakle, oni su u magnovenju viđali duhovno, znači šta znači to Treći Rim, šta to znači zaštita pravoslavlja, šta to znači zaštita vernih. I oni su to gledali na hiljade godina, na stotine godina unapred kako im je bivalo javljeno. Nije sad stvar da li mi u ta proročanstva verujemo ili ne verujemo, nego prosto da pokušamo da se prenesemo u to njihovo stanje. Naravno u crkvi Hristova, jer izvan crkve spasenja nema, izvan crkve sve je prelest, laž, obmana i tako dalje. Ali da pokušamo malo da promišljamo na taj duhovni način. Dakle, oni su viđali angele Božije. Oni su znali da razlikuju šta su angeli, šta su demoni. Oni su znali u srcu da razlikuju šta im dolazi od Gospoda, a šta je prelest. Znači, za njih nije, ta dilema nije postojala. Kao što su gledali jedni druge telesno, tako su viđali i ovaj nevidivi svet. I zato nama ta proročanstva danas, kada čitamo Sveto pismo i opšte kada čitamo duhovnu literaturu, sve nam to tako deluje malo nestvarno, zato što smo mi jako pogruženi u ovaj materijalni svet. E da bismo shvatili zašto smo pogruženi u ovaj materijalni svet, upravo smo i krenuli s ovim proročanstvima, da bismo na kraju došli, ako Bog da i ako Gospodu bude ugodno, da vidimo šta se to zapravo s nama desilo. I sa Rusima, i sa ruskim narodom, i sa nama, i sa ruskom crkvom, i sa našom crkvom. Otkuda ta silna gonjenja? Pa evo ta gonjenja i to što smo mi danas toliko obezduhovljeni i materializovani, kako bih rekao, upravo leži evo u ovim proročanstvima koje sada čitamo. Pa možda bi bilo zgodno da čujemo pesmu. Da, ovaj, pa da napravimo malu pauzu, pa ćemo krenuti dalje sa ostalim proročanstvima. Dogovoreno na početku slušamo. Hristos Voskrese, Sin Boži, Jegor Streljnikov, ruski guslar, ali ruske gusle su malo drugačije nego naše. Pa da čujemo kako pa to da zvuči. Čujemo kako to zvuči. Христос воскресе не Божий, Христос Богу
Bože, komentarioj polučo da mu Hristos Vaskresenje Bože. Bez te gladoj da potisa na mu Hristos Vaskresenje Bože. Они волочовнички, Христос воскресенье Божий. Тому вару дароватому, Христос воскресенье Божий. Всему вару дароватому, Христос воскресенье Божий. И дом за бром, и за кром, за зерном. Христос воскресенье Божий. Вару лице поширока, Христос воскресенье Божий, по траве, мураве, по зеленой, Христос воскресенье Божий, по улице по широкой, Христос воскресенье Божий, по траве, мураве, по зеленой, Христос воскресенье Божий. Христос воскрес! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Pomaže Bog, narode moj, emisija Bum Bum Radija. Prijatelj emisije Pomaže Bog, narode moj, stilski nameštaj Đorđević. Prijatelj emisije Pomaže Bog, narode moj, stilski nameštaj Đorđević. Pozdrav za prijatelja emisije i sve slušalce. Nastavljamo priču o Trećem Rimu, Moskva, Treći Rim, naša tema danas. Miodrag Rođenkov, istoričar sa nama. Znamo da je kroz istoriju Gospod raznim narodima davao neki imperijalni zadatak. Ukoliko mi sada pričajući o Trećem Rimu, shvatamo da će definitivno u hrišćanskoj vaseljeni Moskva, Treći Rim imati posebnu ulogu, možemo li već sada da zaključimo da će to biti daleko snažnije i odgovornije uloga u odnosu na Prvi i Drugi Rim? Svakako, znači, i ona je već bila, znači, ona je već tu ulogu na neki način ispunila kroz istoriju, naročito od vremena Ivana Groznog, kada Moskva postaje zaista carstvo. On je prvi pomazani, pomazanik Boži, prvi pomazano carstvo. Prvi je stvorio od Rusije veliku državu, snažnu državu, širio je veru, znači gradio crkve, manastire, delio milostinju narodu, oslobodio narod od kmetovskih obaveza. O njemu je mnogo kleveta izrečeno sa zapadne strane, ali da, o tome ćemo možda kasnije, da ne skrećem koliko sada. Koliko je stvari pogrešno predstavljen. Sa druge strane, primer, znači kroz ceo 19. vek, toliki svetitelj, eto da se setimo samo svetog Serafima Sarovskog, svetog Teofana Zatvornika, svetog Ignjatija Bjančaninova, naravno ranije da, Aleksandra Nevskog, Sergija Radonješkog, Dimitrija Donskog, zatim Nila Sorskog i tako dalje, na hiljade i na hiljade, Optine pustinje, manastira Varlan, tolikih divnih, Kijevo-Pečerske lavre i na stotine svetitelja koji i dan danas čine čudesa. Ruska zemlja je zaista prosijala neverovatnim svetiteljima. Ne samo što su bili ovako sveti, nego to posebna su ta žitja. Evo i kroz ovu pesmu što smo malo pre čuli, prosto može da se vidi ta pitoma blaga hrišćanska pravoslavna ruska duša. Znači, nije zaista čudo što je sveti apostol Andrej prorekao ovo 1000 godina pre krštenja Rusije. Znači da se taj narod već na neki način, da je Gospod taj narod već na neki način duhovno pripremao da može da primi i da ponese taj krst. I vrhunac toga, tog ruskog naznačenja, zapravo jeste bila mučenička smrt svetoga cara Nikolaja II. Romanova, svete carice Aleksandre, svetog carevića Alekseja, svetih carevnah Olge, Tatjane, Marije i Anastasije, svetog patrijarha Tihona ispovednika, svete knjeginje Jelisavete, rođene sestre svete carice. Oni su zaista svetu dali jedan neverovatan primer hrabrosti, krotosti, smirenja, požrtvovanja, i to u veku koji se već smatrao bezbožnim. A oni su čitavim svojim životom upravo pokušali da ovaplote hrišćanski život u svakodnevnom životu. Znači, već samim tim Rusija, znači, dobila je, dakle, i
prvu glavu svoje cara i caricu i svetog patrijarha koji su bili takvi. Ako budemo imali prilike i o njima da posvetimo neku emisiju, da vidimo šta je sveti Jovan Kronštadtski, čija smo proročanstva čitali, govorio o caru. To je zaista neverovatno. Nama danas zvuči neverovatno. Čovek koji je svesno ušao u rat da bi pomogao maloj napaćenoj braći slovenskoj pravoslavi, jer je obećao prestolonasleniku regentu Aleksandru Karađorđeviću da ga neće ostaviti ako ga Austrija napadne. Pritom je sve činio da do rata ne dođe. To je bila neverovatna aktivnost. Žao mi je, ne mogu sada da se setim, ali ambasador ruski ovde, pokušavajući da spreči rat, čovek je umro od infarkta trčeći od dvora do nemačke i austrijske ambasade, bio ovako punačak čovek i to su za njega bili maratoni. Eto, i on je pao pokušavajući, žao mi je, ne mogu da se setim njegovog imena u ovom trenutku. To je zaista nešto veličanstveno, to je zaista nešto nepojmljivo za nas, ali pojmljivo ako zaista poverujemo da su oni imali Hrista u sebi, da su krotko i smireno poneli krst svoj i pošli na Golgotu svesno, naravno u nadi na vaskrsenje. Čitali smo prošli put i podsjetili smo se, znači, da je sveti car Nikolaj dobio oko 100 godina pre njegovog rođenja zapečaćeno pismo za njega od svetog Serafima Sarovskog, da. A još pre njega od svetog Avelja, prepodobnog Avelja, koji je još u vreme Aleksandra Ekaterine Velike i Jelisavete Petrovne takođe prorekao za cara Nikolaja. Znači 200 godina, dakle, otprilike 200 godina pre njegovog rođenja. Znači on je dobio dvostruko upozorenje, znači od ljudi, od svetih otaca o kojima nije ništa znao, koji su umrli 100-200 godina pre njega, koji su mu ostavili svoja proročanstva, šta će se sa njim i celim njegovim domom zbiti. Zamislite tako jednu stvar, prosto to je nama danas zaista nepojmljivo. Mi čujemo neku lošu vest, čujemo da je neko bolestan i tako, pa se već uplašimo, već, a zamislite poneti taj krst, svesno ići, a nudi vam se izbor. Ukoliko ne uđete u rat, znači, a znati, živeti u miru i u veri i dalje dostojanstveno do posljednjeg trenutka sa porodicom. Zaista, to je za nas, da to su samo mučenici, znači, koliko smo mi danas odstranjeni. Jer oni su zaista imali proročanstvo i čitali pismo svetog Serafima, a znali su da ni u jednoj proceni ranije nije pogrešio i znali su da će tako biti ishodi za njih. Znali su da će tako biti, a nuđeno im je. Znači, ipak su uvek, bez obzira na proročanstva, čovjek uvek ima izbor. Ako izabere taj put, bit će mu to. Ako izabere ovaj put, bit će mu to. Ako je i on imao izbor. Ako ne uđe u rat, bit će spašen. Kao što je naš sveti car Lazar. Biraj care. Ako ćeš carstvo zemaljsko ili nebesko, pobedit ćeš Turke. Ako ćeš carstvo nebesko, sva će tvoja izginuti vojska i ti ćeš mi, care, poginuti. Svesno. Znači, to je prosto nama. I mi danas, prosto je neverovatno koliko se izrugujemo sa tim svetinjama, ali eto, one se stalno ponavljaju. Evo, ova naša braća na Kosovo i Metohiji, oni su svesno izabrali krst, znajući da može svašta da ih snaći. A mi ne verujemo, prosto tvrdo nam je srce, nismo sposobni da osetimo tuđu patnju, tuđu bol, pošto mislimo samo o sebi, a doći ćemo i od toga zašto danas većina nas misli samo o sebi, zašto smo tako sebični, zašto smo tako egoisti. Pa evo, ova pesma koju smo čuli malo pre upravo govori, prosto se iz nje vidi: ulice široke, narod peva, skače, slavi Hristos Voskrese, ceo narod, svi pevaju, prosti seljaci, to je obična narodna seljačka pesma, dakle, nije komponovana od nekakvih kompozitora ili ne znam koga, zaista odslikava tu dušu koja je primila Hrista svim srcem svojim i ponela ga i dostigla tu slavu da može da ponese krst Trećega Rima, Moskve kao Trećega Rima, da ima takvog cara koji je spreman da se žrtvuje za bližnje svoje, i ne samo da žrtvuje sam sebe, nego da žrtvuje celu svoju porodicu. Mi smo Srbi vrlo nezahvalni, mi ne znamo koliko su nam ti ljudi pomogli. Pa mi bi ovde u Beogradu bar 5 crkava trebali da imamo posvećenih svetim carstvenim mučenicima. A mi se pitamo da li nam je Rusija ikada pomogla. Prosto je neverovatno. I nije ni čudo zašto nam se događa to što nam se događa. Zaista je naša nezahvalnost. Kao narod smo nezahvalni. Vrlo smo nezahvalni, vrlo smo sebični. Pa evo, upravo ove emisije i služe
trebalo bi da se klanjamo toj našoj braći, mnogo su se žrtvovala za nas. Znate, nisu pravo oni koji kažu da nam oni nikad nisu. Kad god su mogli, e sad, što mi njih nismo hteli da poslušamo u nekim trenucima, pa je onda ispalo da nam, jer su rekli, ukoliko to uradite, ne možemo vam pomoći, pogotovo kad je u pitanju i kralj Milan Obrenović i kralj Aleksandar, pa su se onda oni navodno zbog toga okrenuli Austriji i tako dalje, ali to su sada već druge teme, da u njih ne ulazimo. Savremena istorija koja je tako plasirala mnoge, mnoge pogrešne činjenice, dovela do toga da ne znamo mnogo o pravoj istini, o pravim stvarima vezanim i za naš narod i na toj relaciji Srbi-Rusi i to prijateljstvo. Dakle, definitivno pokušavamo u ovoj emisiji da približimo to i da kažemo u stvari da Rusija ima vaseljensku misiju očuvanja pravoslavne vere i pravoslavne crkve, a kada kažemo Treći Rim, da ne mislimo na jedan ograničen prostor, već da je to bez granica u sklopu tog Trećeg Rima, dakle definitivno može biti ili jeste i Srbija. Naravno, Srbija kao pravoslavna zemlja sa pravoslavnim narodom, ukoliko to želi, takođe je deo tog Trećeg Rima. Pomenuli smo malo pre da je i car Dušan Silni nameravao da Treći Rim preseli u Skoplje, da je despot Stefan nameravao da preseli Treći Rim u Beograd. Znači, prosto mi smo deo toga. To je naravno, ukoliko mi to želimo. Dakle, ukoliko smo spremni da prihvatimo Gospoda Isusa Hrista onako kako ga ispoveda naša Sveta pravoslavna crkva. Jedina prava istinita crkva. Jedina punoća istine. O tome se radi. Gospod je rekao, ode li si hladan ili vruć, ovako budući mlak izbljunuću te iz usta svojih. Mi nikako da se opredelimo. Hoćemo li sa zapadom ili ćemo sa pravoslavnima? Sveti vladika Nikola je rekao, Srbine, biraj, ili ćeš sa Hristom u večni život, ili ćeš sa Evropom u večnu smrt. Dakle, to je rekao svetitelj koga mi svi znamo i poštujemo, koji je takođe bio veliki prorok pre 50 i više godina. I citiramo i slavimo, ali nažalost ne slušamo. Ali ne slušamo. Toliko smo omađeni tim zapadom, toliko verujemo da je tamo ne znam kako bolje, a vidimo kako je to bolje, čiste ulice ili ne znam šta, svemu je tome došao kraj, jer nečiji tuđi novac koji je pokorio taj zapad odlazi sa tog zapada, seli se kao što znamo na daleki istok među Kineze i naravno taj privid toga standarda nestaje, topi se pred našim očima, a mi i dalje želimo u taj privid. Dakle, ne želimo da se obratimo jedinoj istini Gospodu našem Isusu Hristu. Ne želimo da prihvatimo Rusiju kao našu stariju sestru, upravo kao to duhovno središte naše vere. Jer pravoslavna vera u Rusiji, pravoslavna vera kod nas, to je jedna ista vera. Znači, Gospod nas je takvima nazna. A i ne samo da prihvatimo, nego mi smo pozvani da je posvedočimo, da je mi širimo drugima. Pa možda i ta mržnja prema nama koju ispoljavaju okolni narodi je upravo zbog toga što oni podsvesno očekuju od nas da im mi pokažemo tu istinu, a mi im je ne pokazujemo, nego hoćemo da budemo kao oni, a oni ne vole što su oni, oni žele da vide šta je to kod Srba, šta to znači nebeski narod, kako se izruguju i mi sami sebi se izrugujemo, a šta ćemo sa Svetom Rusijom, o tome nismo stigli da prozborimo, a trebalo je u vezi sa carem Nikolajem. Da. Desetine miliona ruskih ljudi u 20. veku po ugledu na svoga cara i na caricu i na svoga patrijarha položilo život za istog tog Hrista u strašnom boljševičko, judeo-masonsko, satanističko, talmudističkoj revoluciji. Jer ti ljudi koji su zavladili Rusijom nisu bili Rusi. Oni su sebe nazivali Jevrejima, ali Gospod je rekao, ne verujte onima koji kažu da su Jevreji, a u stvari nisu, već sinagoga Satanina, pa ćemo ih mi zapravo zvati satanisti, jer oni su to zapravo. Tako je. Jer Judeji veruju u Stari Zavet, a oni ne veruju u Stari Zavet. Oni veruju u nepomljenika, u Satanu, to je njihov otac, pa ćemo ih mi onda tako zvati. Vrlo je malo bilo tu ruskih ljudi, eto da kažemo, to služi možda na čast i slavu, ali naravno vremenom i velike, ali ipak je ruski narod ostao malo mlak, nije zaštitio cara i zato je stradao, ali se očistio. Kroz nema Rusa danas da mu neko nije stradao u tom teroru.
i da li iz bliže, malo iz najbliže rodbine, ne, nema iz dalje, iz najbliže rodbine. Znači, oni vrlo dobro znaju šta im se desilo. I evo, dižu se, vraćaju se. I eto, Gospod im daje snagu. Ali da se vratimo na temu, pošto mislim da je vrlo važno, dalja proročanstva, da ne bude da je ovo rekao jedan apostol, sveti apostol Pavle u svojoj drugoj poslanici Rimljanima, kada govori upravo o zadnjim vremenima i o Antihristu, kaže sledeće: ne dajte se lako pokolebati umom, niti uplašiti, ni duhom, ni riječju, ni poslanicom tobože našom, kao da je već nastao dan Hristov. Da vas niko ne prevari, ni na koji način, jer neće doći dok najprije ne dođe otpadništvo i ne pojavi se čovjek bez zakonja, sin pogiblji, koji se protivi i preuznosi iznad svega što se zove Bog ili svetinja, tako da će sam sjesti u hram Boži kao Bog, tvrdeći za sebe da je Bog. I sada znate šta ga zadržava da se ne javi do u svoje vrijeme, jer tajna bezakonja već dejstvuje samo dok se ukloni onaj koji sada zadržava. I tada će se javiti bezakonik kojega će Gospod Isus ubiti duhom u usta svojih i uništiti pojavom svoga prisustva. Onoga je dolazak po dejstvu satelinu sa svakom silom i znacima i čudesima lažnim i sa svakom prijevarom nepravde među onima koji propadaju zato što ne primiše ljubav istine da bi se spasli. I zato će im Bog poslati silu obmane da vjeruju laži, da budu osuđeni svi koji ne vjerovaše istini, nego zavolješe nepravdu. A mi smo dužni svakda zahvaljivati Bogu za vas, braćo ljubljena od Gospoda, što vas je Bog izabrao od početka za spasenje u svetinji duha i vjeri istine. Ovde se također može nazreti to prizvanje, jer evo kako to objašnjava i kako to tumači sveti Jovan Zlatoust u 4. veku. A u Žitiju svetog Jovana Zlatoustog bukvalno piše da mu je sveti apostol Pavle, dakle ovaj čiju smo sada poslanicu pročitali, šaputao na uho, i tome su svedoci bili nekoliko njegovih đakona koji su videli kroz ključaonicu. Sad, ko veruje, veruje, tako piše u Žitijima svetih. Kaže sveti Jovan Zlatousti sledeće, tumačeći upravo ove stihove koji govore upravo o tim poslednjim vremenima, o danu Gospodnjem, o Antihristovom dolasku i o onome koji zadržava. To je za nas ovde važno. Dakle, neće se pojaviti dok se ne ukloni onaj koji sada zadržava. Kaže sveti Jovan Zlatousti sledeće: kada se prekine postojanje rimske države, tada će on, Antihrist, doći. Jer do tog vremena, dokle se ljudi budu bojali te države, niko se skoro neće podčiniti Antihristu. No posle toga, kada ta država bude razrušena, uselit će se bezvlašće i bezakonje i on će se truditi da zahvati svu, i čovečiju i Božju vlast. Kako slikovito? Potpuno jasno. Dakle, rimska država, rimsko carstvo, jeste to koje zadržava dolazak Antihrista. Pa tako i treći Rim, a četvrtoga, dakle, neće biti. U tom kontekstu smo sada došli, nije bilo lako, ali u tom kontekstu smo sada došli do značenja upravo toga trećeg Rima. Dakle, onoga koji zadržava dolazak Antihrista. To je zadatak Moskve kao trećeg Rima. Do 1917. godine Moskva je to i činila. Posle 1917. godine na nju se upravo obrusio sav ovaj bezbožni otpad, satanistički otpad, ne bi li ugušio, znači, to protivljanje, jer silama zla se žuri. One ne mogu da dočekaju svoje vreme, đavolu je, da kažemo, svojstvena brzopletost. Jednostavno, želeli su da zbrišu to za svakda. To im je ostala jedina prepreka. Vrlo je važno reći, Zbignjev Bžežinski, poljski jevrejin, inače savjetnik mnogih američkih predsednika, predsednik takozvane trilateralne komisije, izjavio je posle raspada Sovjetskog saveza, i to je objavljeno u njegovoj knjizi Šahovska tabla i na mnogim mestima: sada nam ostaje još samo jedan neprijatelj, to je rusko pravoslavlje. Da.
oni, dakle, koji nam propovedaju demokratiju, koji nam zavode demokratiju, oni kažu, eto, jedan od onih koji se izdaje da je za demokratiju, upravo je to rekao. Mm-hmm. Znači, jedini neprijatelj koji je ostao jeste Rusko pravoslavlje. Miodraže, verovao ili ne, mi smo na kraju emisije. Da, prosto ne verujem. Da, ali odjavit ćemo reklame i na kraju ćemo samo pustiti Rodna je Srbijo. Da, pa ćemo nastaviti. Ostale pesme koje smo planirali nećemo stići. Dakle, samo da zaključimo, definitivno ideja Trećeg Rima nije ideja hvale, već velike odgovornosti. To je ono što je važno, iako se nametnuo i zaključak i odgovor na i postavljena i nepostavljena pitanja. Dakle, definitivno da li budućnost sveta zavisi od budućnosti Rusije. Upravo tako. Dakle, Rusija je ta koja zadržava dolazak Antihrista, naravno, ukoliko je pravoslavna, a to znači i Srbija ukoliko je pravoslavna. I opet izbor, hoćemo li biti pravoslavni ili ćemo biti sa silama zla. S moje strane toliko, ja vas pozdravljam, bilo je zadovoljstvo podeliti sa vama ova razmišljanja. Neka sam i sam formulisao u ovom trenutku, prosto kao da se osjeća neki odjek, pa ako Gospod blagoizvoli i bude bilo prilike i vremena, nastavit ćemo sa ovom temom. Tako je, u narednim danima. Hvala ti, svako dobro, do sledeće emisije. Hvala vama, s Bogom. S Bogom. Bio je Miodrag Rođenkov, istoričar, gost domaćin u emisiji Pomaže Bog, narode moj, prijatelj emisije Stilski nameštaj Đorđević, pozdrav za sve naše slušalce. Naravno, ostanite i dalje uz 89,4 MHz FM stereo.